Dakle, moja ocena je da je kampanja u Pirotu bila prilično fair, da smo mi zadovoljni našom kampanjom. Razgovarali smo sa puno ljudi, obišli smo mnoge mesne zajednice, imali smo zaista izuzetan odziv u mesnim zajednicama. Miting u hali Hej je prošao odlično, sa puno ljudi. Medijski smo se trudili da objasnimo ljudima naše ideje i mi očekujemo zaista veliki broj glasova u Pirotu. Pokušali smo da ljudima kažemo šta smo uradili u prethodnom periodu i zašto se zalažu Ujedinjeni regioni Srbije kada je i Srbije i Pirot u pitanju. Dakle, mi smo za podsticaj investicija, za zapošljavanje mladih, za otvaranje novih radnih mesta, za značajno povećanje izdvajanja budžeta za poljoprivredu i to su naše glavne okosnice, glavne teme. Pozivam ljude da izađu 16. marta na glasanje, u što je moguće većem broju, da nam daju poverenje, da glasaju za broj 7, ja sam siguran da ćemo mi to poverenje opravdati.